Marko, aj malo plači. Hoćeš plakat malo? Nećeš plakat, super. Marko, aj malo plači. Da mama vidi kako ti plačeš. Ajde. Pa tako bi... Marko, aj malo plači. Malo samo. Samo malo. A što sad radiš? Jel sad plačeš? Aj malo legi, uzem na jasno. Još ići kod bebe, kod bebe spavat. Hoćeš ovdje kod mene? Hoćeš kod taj? Hoćeš napolje? Napolje? O, možeš napolje spavat, tamo lijepo. Hoćeš čokolad? Češ batne? Češ plakat? Pa nemoj plakat, ti si dobar. Dači. Marko nikad ne plači. Ja voliš mamu? Ja voliš taj? A ja voliš bebu? A voliš sebe? O, mama tebe voli ipak. Ciao, Marco.